3, 4, 7. Ćao, čao i dobrodošli u nastavak Let's Play The Legend of Hyrule Warriors Age of Calamity na Fun Nintendo kanalu. Dakle, Hyrule Warriors, nastavak naše sage i ajde ovako ićemo, poslušćemo ovog mališu, rekao nam je da idemo ovde, tako da ćemo da idemo i da se borimo baš ovde. Jer imamo nešto kuvano da damo čisto evo ga, da skuvamo malo. Damage from enemies minus 5% i kažemo onward, ili idemo dalje u borbu, jel da? Da. Sa mnom ovde je i moj sin Filip. Filip kaže ćao svima. Ćao. On je isto zavolao Zelda franšizu, tako da koliko voli The Legend of Zelda Breath of the Wild i sve ostalo. Ali više volim Ninjago nego te sve. Dobro, okej, ja volim više Zeldu, ti više voliš Ninjago. Ti kad budeš imao svoj kanal i snimaš, ti možda snimaš Ninjago. Reci mi ko je sve to, ali ja već i znam. Pa, kad znaš, onda neću ti pričam, jel tako? Da, ali reci mi da li to. Vidiš, Link, Jajerobot, Impa, Zelda, Mifa i Urbosa. Da. Jel tako? A kada ćemo da budemo, guštere ćemo na kraju, tata, ko je sledeći da se borimo? Sad ćemo da vidimo, ajde. Počinje bitka. Idemo, wow, vidi koliko Lizarfosa, može? Vidi koliko guštere. Ali to Master Sword. Nije, još nemamo Master Sword, imamo neki običan mačić, tako da što se toga tiče. Zašto onda tako lako pobeđuje? Ja gledaj ovo sad, ćao. Bum, bum, bum. Pa to sam i... Gledu koliko je njih. Jel da? A pazi sad ovo, hoćemo da ih zgrmimo, a? Da. Može? Gledaj ovo sad. Brrm. Šta, success? Kao, završili smo to, ono. Kaže, novi objective, capture the outpost. Ajmo. Da smo ih pobedili. Idemo, pa moramo da ih pobeđimo još više, idemo napad i kažemo wuuu. Pa gledaj ovo. Ko vrtak Spinjitzu? Kao Spinjitzu u Ninjagu, jel da? Da. Pa ćemo ponovo ovo, a? Kad postanu crni, to znači da su pobeđeni. Tako je, vidiš, sve to naš čoveče. I gledaj sad ovo, imamo super, I ultra... to sam i želeo. To, znam, success. Osvojili smo ovi outpost, idemo dalje. I da vidimo šta nam, ajde, open, otvori sve ove kovčežiće. Moblins appear, idemo da roknemo moblina, može? Moblin. Pa kobline. Ne, baš se zove moblin. Moblin, to je moblin. Moblin? Gdje je Moblin? Evo sad ćemo da idemo da ga nađemo, idemo da ga pobedimo. A gdje je Zelda? To je Moblin. Gledaj kako smo ga zveknuli, a? Ćemo da To ga... je džinovski. Hoćemo da ga, čekaj, ćemo da ga zamrznemo malo, a? Da. Može? Ajde sada da ga... Tum. Ajde sada ono kao sa mačem, ono plavo kao da ga zvekne. Ono sada plavo ovako, tako. Uradi ono što sam ti... Pa ne mogu još uvek, mora mi se napuni ova žuta linica da bi to mogu da uradim, znaš? Sve će ga sredio, ne može. A, sredio sam. Master Magnesis Victory, bac 5, pobedili smo ovu misiju. Kratka, slatka, brza i odlična. Idemo dalje. Fan Nintendovci, nadam se da uživate koliko uživamo moj mali Fića i ja u ovom kanalu i u ovom videu. Ćemo da idemo na neku drugu misiju, a šta kažeš? Da, može sada da ubijemo puno koblina. Pa ti, to ima u svakoj misiji, tako da ćemo to nesmetano raditi, naravno. I vraćamo se ka našoj kuli, ka našoj mapi, gde možemo, naravno, da izaberemo naš naredni quest. Jedan rešen. Super, ajmo ovako, šta ima ovdje? Konačno imamo materijale da ovdje napravimo novi recept, odlično.
kuvaš? Da, da vidimo da li možemo ovo. Ne, fali nam ovde stvarčice, ovde nam fali isto. Što se tiče ovog Kakariko Village-a, ovde nam fale par stvari, fali nam i ovde nam isto fali. Ovo smo završili, ovo možemo. Da rešimo ove sporedne misijice. Znaš da možemo da dobijemo različite nove kuvarske recepte, je li tako? Ovde možemo da odemo svakako. Šta nam ovaj stable kaže? Na vulkan. Na vulkan? Ne. Nećemo još na vulkan, ali da? Ne, na vulkan ćemo na kraj Divine Beasta, Guštera ćemo na kraju kad sve Divine Beastove pobedimo. Ajmo, hoćemo ovo, da idemo sa Urbosom, može? A posle ćemo, ne znam, sa kim ćemo da posle. Ajmo da znamo, idemo sa Urbosom, može? Može, naravno da može, čoveče. Ona je najjača. Urbos je carica, da? Kako je, ha? Da. Ona se teleportovala. Sad ćemo da idemo dalje u nastavak naše priče. Da uradimo ove dve male kratke misijice dok ne kređemo na našu. Hoćemo da idemo, izaberi, hoćemo da idemo na pticu ili na Guštera? Ravali ili hoćemo da idemo da oslobađamo Ravalija ili da idemo da oslobađamo Daruka? Ravalija. Ravalija? Da. Može. Ravalija idemo da oslobađamo. To će biti jako teško. Ali mi ćemo to uspjeti. Idemo u Urbosa. Šta treba da radimo? Moram da zvekićemo ove moje, a? Da. Njihove prijatelje zveknemo. Kako je snažno. Ima gromu. Koliko ih je, brate? Opa! Ajmo. Wow, 2 kapitana. Dođeš. Spržimo, a? I savršen udarac. Da je ovo. Sve smo spržili s gromovima, a? Kada stignemo na pticu, morat ćemo da igramo sa Linkom. Da. Da, ajde tako, može. Uje, gledaj čoveče. Ej, ne mogu se punim. Čoveče, ajde ovaj kapetan da... Što dobro je ovaj kapetan, pazi, znaš. Pobedili smo. Koji su ti koji imaju maske, kapetane? To su sve žene, tako da... Idemo na pticu. Naravno da idemo na pticu. Ako si to hteo, tako? Ali na kraj ćemo Guštera. Na kraju ćemo Guštera i onda ćemo imamo gde nas dalje vodi priča, ali tako? Da. Zato što je Ganon ispustio onu svoju crnu moć. Tako je. I pretvorio njih u sve u zlo. Sad ćemo da vidimo. Te robote. Guardian, jel da? Da. I te Divine Beastove. Znači, ovo smo završili. Evo, pa još novih. Ajde, vidimo šta kaže. Ovo moramo da ostavimo ovde. Combo bonus smo naravno dobili za bossu i dobili smo Rubber Helm. Za boss. Ajde, vidimo šta beše ovde. Šta nam taj mali kaže? Fali nam još uvek ovde. Šta nam taj mali kaže? On nam kaže da idemo na to sad. Kaže, otvorilo ti se ovde, idi ovde, idi ovde. Tako da ćemo poslušati, ići ćemo. Čak i da stvari.
Možemo sad ovde ovo da nam treperi, kapiram da sad, pošto treperi to... Ajde, idemo. Idemo. Ajde, to je Luna Park. Možemo sad da kupimo što nam treba. Ovako, falimo... Prodavnica. Treba mi više rupija. Dobro, ajde ovako, vidim šta mi treba. Sad ćemo da prodamo. Dakle, za ovo ovde da mi ne stoji ovde, da mi ne zvrči. Dakle, za ovo mi treba jedan... A, ovaj ovde, okej. A za ovo mi treba jedno oko od životinja. Ne veze, malo ćemo da trenimo. Koje oko? Čekaj, malo ćemo da trenimo. Prvo moramo da prodamo. Čega imam dosta? Imam dosta banana. Prodat ćemo 20 banana. 20? Još 10, 30 ćemo da prodamo ukupno. I možemo da prodamo šta, čega imamo još dosta što nam je. Možda šargarepu. Ne, to nam treba. Evo ovako. I sad ćemo da kupimo ovo što nam fali, jedan rubin. Nemamo još para za rubin. Pi čoveče, moramo da prodamo još nešto. Prodat ćemo 10 ovih pečuraka. 10? Prodat ćemo 20 ovoga. 10 pečuraka. Nemoj da se dereš toliko, Fićo, zato što... Pa znam, ali ne moraš da se dereš, stvarno. Okej. Jel okej? Da. Molim, smeta mi, ja sam misli... Kako izgledaju dijamanti? Čekaj sad, ovo možemo ovde. Dijamanti, vidit ću, pokažu ti. Znam ja već kako izgledaju, ali da vidim da mi ti znaš. Evo da možemo da bojimo. Okej, nećemo da bojimo sad. Ajmo idemo ovde. Urbosa. Sa kim ćemo sada da upravljamo? Idemo sa Linkom. Training Sword. Dosta je jak. Ali čekaj, ako pre nego što uradimo... U stvari idemo ovako, ajde sa Linkom. Ups, izvini. Sve okej, sjedi samo i pazi da ne padaš. Udario sam se ovdje, ali ništa me ne boli. Sve okej. Možda paziš, Fićo. Da. Mogu se tu kao nabiti. Ko je to ovo dvorac? Hyrule dvorac. Hyrule. Tako je. Idemo. Anti-lightning training. Sa kim se borimo? Wow. Ko je to? Moblin. Ko je boje? Čekaj. Koje boje? I... Dobre. Mada, za... Kuda? Idemo dalje. Čekaj! Štira se Ajmo. Weak point to je jedan je gotov. Ajmo drugi. I on je gotov.
I... Sam je želeo. Vidiš, to je to. Poveli smo. A ovaj mali robot će te prati. Zašto te on prati? Šta pratim, on je moj drugar. Hoće mi pomogne. Šta sam dobili ovo? Aha, Kakariko Kodači, odlično. Eternal Stone, šta je Eternal Stone? Kakariko selo. Da. Okej, idemo dalje. Zlate. Da li sad možemo da idemo? Gde? Ravalije da mu pomognemo, a? Pa može bilo kad. Samo ne sutra, može. Sad ćemo da idemo i to. Može sada. Ajmo. Ovo smo završili. Idemo kod Ravalija. Idemo. Hajde, nećemo više da se borimo. Jer je tu Ravali. Tako je, sad ćemo da idemo. Tu ćemo da se teleportujemo. Ideš padobran. Sa To Zelda. je paragliderom se zove, ne paraglider. Ideš i sa Zelda. Ne nego sa Mifom. The Rito resided in a settlement on the Tabantha frontier. These feathery folk were blessed with the ability to glide along the wind, and they were adept with bow and arrow. Counted among them was Revali, the most capable warrior of all the Rito, the natural choice to pilot divine beast Va Meadow. Zelda and her companions set out for Rito village in hopes of securing his help. To evade foes, the party tried crossing through the snowfield, but a fierce blizzard befell them, halting their progress. Link asked Zelda to wait in safety while he and the little guardian scouted the area. I nastavljamo dalje. Ravali. Pa, vidit ćemo, uživajte u cutsceni. Dva Ravali. Što Ravali? To su Ruto, tako se zovu. Evo Ravali. To je. Da, lice ćuti gledam. This nonsense again? Rito Village is my home. While I'm here, you won't be getting any closer. Da, Rivali, the Rito Warrior. To ti je mapa ako. Ja ne mogu da verujem da moram se borim protiv njih. Ko su oni? Ravali oni. Nisu toliko ninjago snažni tako. Vidiš da si ti jači od ninja. Pa vidim, čovječe. Ali... Znaš da je bili ninja može da tebe zali. Znači ovdje ne možemo prođemo, ali ajmo pre nego što odemo tamo da osvojimo ovaj ovdje deo. Biće uništimo. Zakupao si se. Vidiš, borim se od njih da osvojimo u kulu. Ravali rekao da te plaće. To nije bio Ravali.
ostajemo na ovom delu. I upravo smo osvojili ovaj deo, ja mislim. I sad idemo dalje da se borimo s ovim kapetanima. Ajmo, ovdje će da se ostavimo. Ostavljam i kažem Norito kapetan. I taj kapetan je pobeđen. Otvorili smo jedan deo i sad možemo skačemo gore. Bravo. Idemo. Idemo. Ne, ovo kao gazi nešto. Tu je još jedan kapetan. Smo spremni? I ja spreman. Izvekte! Gotovo je kapetan. Dobro, šta sad? Moramo da dođemo negdje, ali vidimo gdje se ćemo čekati. Idemo dole. Moramo da skočimo. Ne da skočimo, nego moramo da dođemo na drugo mesto. Idemo. Kažemo Mifa, idi ovde. Ajmo Mifa. Ovo je ovdje. I... Imamo, gotovo. Idemo dalje. Neki ice mob. Ali kad ja ice moblin, sad ćeš tako da dobro dobiješ i ovo. I ćao. Ćao šećeru. Jel da? Ćao šećer. Šta kaže? Šećer. Gdje stvari, evo vam. Nećemo da se borimo.
bombarduju nas. Moramo ovdje da osvojimo prvo. Imamo give orders. Mifa. Ovdje. Ajmo. Čekaj, Mifa, rekao sam ti da dođeš to. Captured, ovo smo lovili. Divno. Osvojili smo to. Da, čekaj, evo ga Korok. Jatata, jahaha, Korok. Korok, Koroče, ćao Koroče, srce, maleno lepo. O, ja sam želeo da čujem kako on tako govori. On ovako govori. Tako govori. Da, gledaj, šta je ovo sad? Ajmo malo njih. Iza toga leži kapetan. Siguran sam da iza toga leži kapetan. Da. I oba kapitana su gotova. Jeste. Nije, ostaje živ. Je to moguće? Više nije ostao živ. Idemo. Ne možemo da na most. Ajmo ovako, Link, dođi. Sada nas Mifa kontroliše. To jest mi kontrolišemo Mifu, tako je. Volenka! Kako je Mifa jaka, a? Si vidio? Uf. Volenka! Ćao. Kapetane, doviđenja si. To je to, pobedili smo sve strelce. Šta se sad dešava? Novi objektiv kaže, idemo ovamo. Ajmo. Okej, to smo završili. Uzeli ovo, jasno. Idemo dalje. Ćemo da prođemo ili ćemo da... Ajde, opet rizik kapitani.
počistimo sve odavde, a? Level up, idemo Link. Dobili smo level up. Trčimo dalje, idemo u pomoć Mifi. O, vidite ovo, molim te, samo se stvaraju. E pa neće moći ove noći. Moramo da imamo pomognemo Mifi. Mifa, bez brige, tu smo. I... zoom! 600 KOs. Dobrodošao. Kad se boriš protiv Linka, stradaćeš od... Linka! Šta se sad dešava? Novi objektiv, idemo dalje. Ove... Izvinjam se, tičice, ali moram napred. Sram da vas bude. Ja sam višestruko bolji strela sa svih vas, iako ste vi Ruto tičice. Ajmo, idemo dalje. Rivali je baš bezobrazan zašto neće nas pustiti. Ovo vodi. Okej. Chillfin Trout. Uzeli smo ga. Jao, vidi ovo. Ne, slučajno sam aktivirao ovo. Da, Korok. Jahaha. Hvala Korokče, druže moj stari. 4 ova... mala bezveze gluposti. Ride Wind. Ride Wind. Šta smo ovdje? Aj smo ovdje, no? I on je gotov. Da se da prođemo. Ne, zaglavili smo se. Moguće smo se zaglavili ovdje. Nije moguće, moram da nađemo put. Negdje put postoji. Gdje taj put? Samo možemo znati nekim drugim put. Kojim putem idemo? Ovo trebamo da razvijemo, znam. Ovo izgleda kao nešto što se treba razviti. Tako je. Napravili smo put. Kaže, gdje nema puta, ti ga napravi. Još 2 Rito kapetana. Jedan je gotov, ali imamo drugog. I drugi je gotov. Šećeru, tako je. 2 gotova. Idemo dalje, žurimo. Moramo da budemo što efikasniji u ovoj igri. I to je to, stigli smo na naše mesto. Gledaj sad, da imamo što sad. Evo ga, ko je ovo? Ravale.
Na duvenku. To nije Ravali. Jeste, jeste. I see. Nije ga Ganon osvojio, ali kako se zove... Ali je... Sad se on bori protiv nas da vidi koliko smo mi jaki. Link ili nismo? Mali stvarno. Kažem, džabaš se Ravali kad ćemo da ga pobedimo. Jak je, pa naravno da je jak, on je šampion čoveče. I pobedili smo ga. You may think you're good. But I'm better. Stop, please! I Zelda je zaustavila našu borbu. Ljudi, šta vam kažem, hvala vam što ste bili sa mnom još u ovoj epizodi. Ćao, kaži ćao svima, Pićo. Ali hoću da ostavimo Divine. Polako, kaži ćao svima, za ovu epizodu je gotovo. Ćao.